rekao, ovo je interaktivni film i to znači da on ne može da funkcioniše bez toga da ga igrač igra, mislim, kao igricu. I to je u stvari u formi neki miks između video igre i filma. I zanimljivo je takođe da scene, da nema nekog linearnog toka radnje, nego su scene tako snovite i prepune nekih fantastičnih elemenata, što specijalnih efekata, što scenskih borbi, koje su meni bile užasno zanimljive da probam da ih sprovedem nekako što atraktivnije. I mislim, u mnogome sam stvarno uživao, iako mi je bilo dosta naporno, zato što ima, sad sam se setio ove jedne scene ispod vode koju smo snimali, koja je trajala, koja trebalo mi bar 20-ak nešto sekundi da imamo tog materijala. Ja nisam mogu bukvalno 5 sekundi ispod vode da izdržim, jer kad ne vidiš dobro ispod vode, valjda psihološki ne možeš dugo da budeš do. I onda mi je to bilo ono, taman zaronimo do kamere i ja moram odmah gore po vazduh, ne mogu da ne znam, to je ne bio mi neki problem. Međutim, to izgleda pristojno, uspjeli su da napravi. Tako da je bilo stvarno zanimljivo i nesvakidašnje. Promenili smo gomilu lokacija, po celoj Srbiji smo snimali i mislim da će uspeti ova priča i film, odnosno igrica, samo ako ljudi budu želeli, mislim, važit će da je uspelo ako ljudi budu hteli da igraju non stop, mislim, iznova, ne non stop, nego to aj ponovo da probam da pređem i to. Tako da nadam se da će u tom smislu to da funkcioniše, baš bih volao, mislim, onda bi to značilo da je uspeo. Mislim da je eksperiment u nekom smislu, ja koliko sam ovako razgovarao sa ljudima, mislim da je uspeo. Imam ja ovde, izgovaram jedan monolog na početku gde junak saopštava šta se zapravo desilo i šta je prethodilo nekako celoj toj priči, i onda kreću u svoju avanturu da potamani sile zla. Ovo je jedina priča koja je napisana, gde sam ja od starta bio uključen i bio deo ideje, i onda su kao pisali za mene, tako da u tom smislu jeste, i to je stvarno privilegija i zadovoljstvo velikog da neko na taj način brine o tvom ne putu, nego sadržaju koji ti možeš da pokažeš, tako da mislim to znači, to baš znači. A ne, to mi radimo, to je projekat koji je počeo 2006. godine i to je animirano igrana forma jedna koja ima za osnovu Gorski vjenac Njegoše i ima postoji na internetu trailer da se pogleda. Tako da o tome se sad priča zato što je autor tog Gorskog vjenca upravo Lazar Bodruža, koji je reditelj ovog ostvarenja. Ne, i to je sticaj okolnosti, ja mislim. To je to. Ne, nema tu sad nikakve velike misterije.